Počuť, že to nagrodné postane do kraje. Dobre. A ulezíš v zádrobu. To ćeš moje produkcije pitaš. Produkciju ću morati da pitam. Mi smo danas postavili u produkciji to pitanje. To ćete sutra isto pročitati u Srpskom telegrafu šta su oni rekli. Ali sudeći po ovom zagonetnom osmehu, rekla bih da, da će tu biti svašta nešto i da nije nemoguće da te vidimo iza vrata. E, koliko je Kija platila da joj budeš dečko? Šta ti da misliš, koja je moja cijena? Ajde, znači, koliko je platila da budeš njom uvel? Eto. Što ti misliš? Pa ja ne znam, bi bila subjektivna ako bi dala svoje mišljenje i onda moram da budem ustražena. Andrija, trebno gleda 800 ljudi. Znači, možeš biti iskren. Slabo je to. Preko 1000 onda tek možda...